Ne ovo je samo kameru. Uj, pa kuji! A ne, pa ja i razdobim! A čekaj, ja... Ljudi ga, pogledam! Go! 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 Ovo je možda i penal, čao. Bio penal, ajde. Penal, penal, penal. Penal, penal, penal. Bravo. Bravo, čao, dobro. Džena je ušla u put. Ajde. Deta! Ne! Ne! Na snimku će biti kod da sam ja dao gol. Odlično. Ajde. Baci. Joj. Šansa. Joj, kako je. Kako je presjekao loptu. Je teklo mježi, no skrati pričačo. Bravo, Jenny. Da probam nogo. Nemojte nas puštat, samo vas trebam. Ovo se ne može pušt, sad je baš buš. Bravo, to. Zdajte ga mi je! Eto ga! Gol! Gol!
daj gol, ti moraš padaća. Mi ćemo ti dala plota ti. Ako me pogodiš. Bravo. Ma, Adi ne. Hajde, ne ispratimo akciju, kamerman. Možeš dati gol, vidi. To. Bravo, čestitam, svaka čast. Ole, super. Bravo, čestitam, odlična igra. Bravo, gol getter, nema. Jenny, bravo.